Pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novu, tačnije u prvu epizodu Minecraft Survivala. Pa možemo krenemo. Create new world. Survival, difficulty normal, cheats, no. Infinite multiplayer, samo da će da se zove. Moglo bi... Onda... Možemo da samo. Šiša si neka bude... Šta znam, evo ovo. Likok, ajde može, create. Sad čekam da se napravi novi world. Da će biti train, ok. I evo ga, stvorili smo se. Da, ja sam bez skina zato što nekako mi lakše ovako bez nego sa skinom. Ajde da krenemo, samo da zatanimo na zvuk, tako. Može ovako. Dobre. Znači za početak ćemo samo da sakupimo drvo. Zbog alati i tako dalje, ali za početak nećemo da pravimo kuću. Eto super bondove. Idemo odmah po njih. Ne bi nešto koristila mnogo, ali opet čisto za dekoraciju. Tako. Dobro. Kupili smo bundeve. Idemo sad da vidimo. Mislim da bi ovo mjesto bilo super. Pošto sviđa mi se. I ovo. Ajde, nešto. I bitno imamo tu dosta drveta. Ok, ajde prvo ćemo da napravimo malo tako. Jedan crafting. Ajde da malo bliže vodi da bude. Znači, onda kao. Za početak ćemo živjeti negdje bliže vodi, zbog farme. Da ovo. Da ne moram da prenosim sa golfom i tako dalje. Prvo ćemo napravimo samo jedan ovaj kramp. Čisto iskopamo malo kamena. Dobro. Ajde nekoliko komada, koliko ima? 20 komada, ajde za početak. Čisto dok završimo ovo. Četrnaest, 15, 16. 21, dosta. Da, auto jumping nije isključen, dobro. Ajde da napravim jednu pećnicu. Ej, ili ono samo magarac? Ajde vidim. Ako jeste, super. Super, imamo tu i konje i magarca, super. Ne. Ajdemo, dobijemo još koju svinju. Ajde sa pickaksom. Idemo sa pickaksom malo da rokamo svinje. Babao. Dođi ono. Ti ga spali majke, gdje si? Pigu, gdje si? Ne si. I Geronimo! Da, samo jedno. Dobro. Ovako, epizoda će trajati po 10 minuta. Pošto je sasvim dovoljno za jednu epizodu.
Uglavnom će 2 klipa na dan da budu. I da, nisam bio ovoliko dugo vremena zato što jednostavno nisam imao vremena da snimam. Tu i počela je škola i svašta još. Ali, jebik. Nisam imao prosto vremena da izbacujem klipove i da snimam i tako. Dobro, vratili smo se ovdje, da uzmemo, što da uzmemo? Napravimo to i to. Ako proćemo taj. Ostalo ćemo u chest. Chest neka bude tu. Da spustimo ovo da nam ne smete i tu nam smete to. Ovo može, ovo ćemo. Ona možda i posluži. Ovo. I ovo. Sad uzmem ovo. Samo čak da vidim sensitivity. Ajde više. Evo ga. Dora 0. Dora nekako mi prebrzo. Ne znam. Ovo sad samo jedno seme, trebno jedno 10-ak semena za početak. A znam da je u ranijim verzijama bilo teže da se dobije seme i niste vi imali travu tamo. Tačnije imali stav, niste mogli iz nje da dobijete seme, nego ste morali da uzmete hoe i ovako da udarate i tada bi dobili i seme. Dobro. Da posadimo ovo i to će biti dovoljno za prvu epizodu. 4, 5, 6, ništa. 6, ajde. 6. Ajde, evo ga, 7. 8. Još jedno. Ajde, još jedno. Inače da, šta vi mislite, da li bolje da igram ovako ili da kako već da kažem, sa onom strelicom da igramo na sredini. Ću da vam pokažem kako. Evo ovako. Da igram sa ovim krstićem ili da igram onako normalno. Po meni je svejedno. Ali za sada nekako ovako. 8. Devet. Dosta. Onda idemo ovamo. Da upravim neku farmicu. Tako. Samo da ugasim ovo. Ctrl, tako. Šuma. Da,
E pa ljudi, to je to za prvu epizodu. Nadam se da ste uživali, ako vam se svidjelo ostavite like, subscribe, komentar. I to je to.